vode, sunce. Толку свиш так да ide brod. Gledaj kako peče sunce. Wow! Mijana, Oj! šta radiš? Možemo te da vidimo. Mam aparat na wóz. Ovo. Da pitrem vodu. Ok, lepa voda. Nismo pogledali koliko je sati. 20. Ima još jedan šok za tebe. Da. Ćao. Aj, tebe malo mislim. Ne, štedi bateriju. Gledaš što je lepa voda? Što li mi smo na mori sada? I sviđa. A? Evo ljudi u krajem septembra kako se kupaju. Ćao! Ćao! Da snimiš malo sada. A? To si mogla da snimiš. Snimam. To je mali brod. Mnogo bre. I to 40 franaka pola sata. A ovo je to. Liter. Nešto lepo. Miljana vozi pedolino. Luni, vidi, Luna. Luna vidi. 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 Wow. Miljana, idi na kamu. Gdje? Na levo. Ovdje piše, ne moraš da ideš u 50 metara blizu. Če da platiš multa. Če da platiš? Multa, kaži. Zašto? Kaže, piše ovo. Pa šta piše, ne razumem. Da ne možeš da ideš blizu 50 metara